U toku su izmene krivičnog zakonika, strože kazne za nasilnike u porodici i za silovatelje u rasponu od 5 do 25 godina zatvora, pa i doživotnu predlaže i predsednik države. Struka i nevladin sektor podsećaju da su i postojeće kazne za silovanje stroge. Ukazuju, treba rešiti mnoge druge probleme kako bi nasilnike stizale zaslužene kazne. Kako će to izgledati u praksi? Mogu li oštrije kazne delovati preventivno? To pitamo advokata Jugoslava Tintora. On je moj gost. Dobro jutro i hvala vam što ste ovde. Dobro jutro. Evo, ajde za početak da krenemo možda od toga koliko uopšte sad mi pričamo o kaznama, kolike treba da budu, jesu li male, nisu male i tako dalje. Ali koliko je to suštinski, za koga je to važno? Važno je da neko odgovara onako kako treba, naravno. Za žrtvu nijedna kazna nije dovoljna, a suštinski kako može kazna, da li može da uradi nešto na preventivi? Pošto, koliko do sada smo mogli da čujemo, retko koji će da pomisli, pa čekaj, ići ću u zatvor 25 godina, neću da silujem. Ja sam siguran da izvršioci krivičnih dela, pogotovo krivičnih dela silovanja, ne sagledavaju zaprećenu kaznu u situaciji kada donose odluku da izvrše krivično delo. Oni veruju da neće biti uhvaćeni. Tako da sama zaprećena kazna mislim da ne ostvaruje neki odvraćajući efekat sama po sebi. Daleko je značajnije, recimo, procenat rasvetljenih krivičnih dela s jedne strane, i na neki način razrešiti tamnu brojku kriminaliteta, znači da se prijavljuju svi slučajevi. Ja mislim da je ogroman broj slučajeva se ne prijavljuje i onda je onaj potencijalni učinilac u uverenju da ga žrtva možda neće ni prijaviti i to ga onda ohrabruje da krivično delo izvrši na razno razne moguće načine. Zapravo kazni ne razmišlja. Tako je, u tom momentu. Ono drugo što ste me pitali jeste da ja mislim da je strašno opasno po pojedinačnom slučaju kreirati kaznenu politiku, jer uvek će se naći neki slučaj u životu koji se negde neće uklopiti u zaprećene kazne. Primera radi, imali ste recimo Davida Breivika koji je u Norveškoj na onom ostrvu Otoja, dakle iz puške ubio u jednom danu 77 ljudi. Ne postoji kazna. Ne postoji kazna koja može da bude primerena takvom zločinu. Kako može da oduzmeš 77 života. Pa pitanje i dalje je jedna doživotna primerena, ako me razumete. Ali Norveška ga je sudila u skladu sa svojim zakonima. Maksimalna kazna bila je zaprećena 15 godina zatvora. Hoću da kažem, nisam čuo da je slučaj Breivika izazvao prekomponovanje krivičnog zakonika u Norveškoj. Prosto to je jedan eksces. U tom smislu, ono što vaši gledalci treba da razumeju jeste da postoje odnosi s razmere između zaprećenih kazni za različita krivična dela u okviru krivičnog zakonodavstva. I zato svaki predlog i svaka inicijativa, uključujući i ova predsednika Republike, to je više refleks nosioca političke vlasti koji u odnosu na neki problem, ajde da kažem, pali crveni alarm i šalje svoju inicijativu Vladi Republike Srbije. To je bilo sad ovaj poslednji slučaj, pretpostavljam da je to negde. Ja to tako vidim, ali svakako je to samo inicijativa koja treba u okviru ekspertske grupe koja radi na izmenama krivičnog zakonika da bude detaljno analizirana, da budu sagledane eventualne nelogičnosti, da se sagleda taj predlog u svetlu celokupnog krivičnog zakonika i da se dobro porazmisli kod normiranja odnosa kazni. Jer krivično zakonodavstvo štiti različite društvene vrednosti. I ne bi bilo dobro da se neke štite pretežnije u odnosu na drugi. U tom smislu mislim da je u redu i pooštriti kazne, ali ne treba zaboraviti da to nije dovoljno. Dobro, prvo, naš krivični zakon spada u strože u Evropi. Šta mi menjamo konkretno i da li ovom promenom upravo te nelogičnosti o kojima ste pričali će biti sada logične. Da li će se tu nešto promeniti? Jer vi ste neko ko uočava u svakodnevnom životu na vašem poslu, se susrećete sa raznim nelogičnostima, rupama, znate šta treba da se... Da li ovo, upravo što se dešava, ovo neka kozmetička promena? Pazite, nije kozmetička ako dižete kazne i otprilike zapretite za silovanje isto kao i za teško ubistvo. Je li suštinska? Ja mislim da nije suštinska, ali zapretiti visoke kazne jeste jedno od koraka u pravcu
pooštravanja krivično-pravne represije u odnosu na taj vid kriminaliteta. Nije dovoljno. Mora da radi i policija i tužilaštvo i da ne širim. Ali ono što je bitno i što je takođe jedna dilema koju treba uzeti u obzir kod ovakvih koraka, jeste da kad jednom povisite kazne i stignete do maksimalnog, iznad doživotnog nema dve doživotne, iznad 20 godina nemate veću kaznu u godinama zatvora, a kada stignete dotle, ukoliko u nekom narednom periodu od 5-10 godina se ispostavi da možda neka rešenja i nisu najbolje, što kaže se pokazalo u praksi, vi imate problem da te kazne vratite. A znate zašto? Zato što da bi vratio to neko, to može samo zakonodavac, isto kao što potpuno legitimno može da ih poveća. Ali kod vraćanja kazni to vrlo teško ide. Čak i kad stručna javnost i profesori, sudije, tužioci, advokati kažu ej, ovo nije dobro. Mnogo je politički riskantno za svakog ko donosi zakone da vraća kazne na niže jer šalje lošu poruku javnosti, pre svega građanima ili biračima, da negde pogoduje ili dilerima droge ili silovateljima i to niko zdravorazumski ko se bavi politikom u vidu zanata neće tu odluku doneti. I onda imamo da smo mi u jednom začaranom krugu gde vidimo kolateral koji se dešava, ali ne može se iz tog galimatija se izaći. To je neki problem koji ne kažem da će se ovde dogoditi, ali se, na primer, desio sa situacijom da imate zabranu ublažavanja ispod minimuma za dilovanje droge. I vi, rezultat je pokazao u poslednjih 10 godina, to je od 2009. imate. I rezultat je pokazao da se u najvećoj meri to reflektovalo na sitne dilere droge, na one koji prodaju drogu u količinama 10, 20, 30, 50 grama. A da onima koji prodaju na 50 ili 70 kila, to ne menja ništa. I šta ovo sad konkretno znači, ova promena? Šta znači od 5 do 20? Dajte nam neki primjer. Ja mislim da u odnosu, da pre svega takve predloze imaju opravdanje u odnosu na povratnike, u odnosu na višestruke silovatelje i u odnosu na krivična dela izvršena gde su maloletna lica oštećena. Cilj toga je da malte ne, kao što je Marijin zakon izvršio pooštravanje u odnosu na decu kao žrtve. On je i predvideo doživotnu robiju. Jeste, ovde se sad pooštrava i gde su maloletna lica žrtve, bukvalno se izjednačava, i ide se za tim da se ti višestruki silovatelji, ajde tako da kažem, bukvalno odstrane iz društva kako bi se negde obezbedio neki sigurni ambijent. Ono što mene, na primer, ja uvek razmišljam kojih krivičnih dela ima mnogo. Znate koliko ima višestrukih silovatelja sad u Srbiji? Prosto nekad se, kada pratite preko televizijskih kamera, stvara utisak da su ti ljudi svuda oko nas, da ih ima na stotine, da vrebaju iza svakog ćoška. Ja mislim da realno na izdržavanju kazne, to bi bilo zanimljivo proveriti, nemate više od par desetina takvih ljudi na izdržavanju kazne. Ovo sam sada možda ovako rekao paušalno, ali valja proveriti tu informaciju. Dakle, ako se mi bavimo nekim položajem 10 ili 15 ljudi ili 20 ljudi u odnosu na 7 miliona građana ove zemlje. Razumete? Pitanje je što baš ti koji izađu, kako ne možemo da pratimo tu količinu ljudi o kojoj priča, ako je to par desetina, zašto smo došli u ovu situaciju? U slučaju kada tako neko izađe, ovaj zadnji slučaj sa ovim što je izašao je jedan slučaj, jedan drastičan slučaj koji je uznemirio javnost. Ono također što želim da vam kažem jeste da daleko veći efekat od predloženih mera imaće, recimo, pooštravanje za nasilje u porodici. Iako onako kad neko kaže nasilje u porodici... Šta to znači? Šta će biti? Mnogo je tih krivičnih dela. Mnogo ih je. I ako neko, razumete me, pošto ih je mnogo, kada pooštrite krivično-pravnu represiju za nasilje u porodici, morate da računate sa time da će se to odraziti na mnogo veliki broj ljudi, jer je puno ljudi se krivično goni za nasilje u porodici. Vi imate situaciju, ja to tvrdim, da kod nasilja u porodici ima izrazito veliki broj lažnih prijava. Da kada dođe do poremećenih bračnih odnosa, nažalost, se krivična prijava za nasilje u porodici koristi i u funkciji ostvarenja cilja. Da, prijavit ću ga sad da mu prilepim to. Ne, u brakorazvodnoj parnici da se postigne odluka o poveravanju deteta, da se nekome zabrani prilazak i tako dalje i tako dalje. Nažalost, vrlo često, moram reći, i advokati tu u značajnoj meri te neke poteze vuku ili u tom pravcu sugerišu klijenta. I vi imate, znači, kod te grupe krivičnih dela veliki broj nekih prijava koje bi tužilaštvo moralo nepogrešivo da prepozna šta jeste, a šta nije. Nažalost, to vrlo često nije tako. I vi kada pojačate represiju kod nasilja u porodici,
te štetne posledice, taj kolateral koji će da se prevali na te ljude koji su lažno prijavljene, neće biti mali. I zato tu treba biti obazriv i vrlo, što kaže, dva puta razmisli. A šta bi bilo sada? Dajte nam neki primjer. Kolika kazna, kada govorimo o nasilju u porodici? Od koliko do... Ja sad ne znam, iskreno, ja i raspone kazne iz krivičnog zakonika ne znam na pamet. Dobro, ovo je od 5 do 25 za silovatelje i za nasilnike. Ja sam samo pristalica toga da treba dati sudu raspon kazne da svaki konkretan slučaj individualizuje. A znate šta, dok se dođe do suda i do svega toga, imate pre toga policiju, pozoveš, oni dođu i poznaju čoveka, pa dajte, nije to nešto, znamo vas mi, ajde, smirite se. Pa to je suština, ali nema vam veze zaprećena kazna. Pa nema veze, zato i kažem, ove stvari koje su pre toga, postoje mnogi koraci koji treba da se regulišu. Tako je, i slažem se tu s vama, ali kažem, što se tiče zaprećene kazne, ako sud ima zaprećenu kaznu, na primer, od 2 do 15 godina. Sud onda može u okviru te zaprećene kazne i da prepozna slučaj kada treba nekome dati godinu dana i ublažiti tu kaznu i da prepozna slučaj kada treba dati 13 godina. Ali ono što je opasno jeste, pod jedan, dizati visoko minimalne kazne zatvore, jer time automatski onemogućavate da sud individualizuje kaznu u nekim slučajima kada je to opravdano i zabranjivati ublažavanje kazne je vrlo, vrlo loša stvar jer se time sudu vezuju ruke. Ja znam i gledam sudije svakodnevno koji kažu, žao mi je, ja ovde nikada ne bi ovo presudio ovako, ali mi je zakonodavac vezao ruke. To je izraz nepoverenja zakonodavca u pravosuđe. I to je zato vrlo ozbiljno pitanje. Šta ćemo sa definicijom silovanja i zašto se od žrtve kod nas očekuje da pruža otpor? I to ima veze i sa vašim slučajem i sa slučajem Mika Aleksić. Dakle, tu je problem oko definicije. Mi još nismo uskladili tu definiciju sa tim Istanbulskom konvencijom. Hoćete vi da objasnite razliku? Da, nije još implementirana Istanbulska konvencija. Šta je kod nas silovanje, a šta je po toj konvenciji? Prema Istanbulskoj konvenciji podrazumeva da mora da postoji pristanak, odnosno... Ne pristanak. Da, tako je. Znači, razlika je što prema našoj sudskoj praksi da bi bilo silovanje, negde mora da postoji neki vid otpora žrtve. To ne znači da mora da neko nanosi povrede braneći se ili to, ali neki vid otpora žrtve mora da postoji. Na drugoj strani, prema Istanbulskoj konvenciji, sama činjenica da nije bilo pristanka čini tu obljubu silovanjem i to jeste jedan prag koji je pomeren, ajde da kažem, koji još uvek nije zaživeo u našoj sudskoj praksi. Ja sam uveren da hoće, samo je pitanje vremena kada će se... Možda ovim izmenama? Nisam čuo da će ovim, ali sigurno u nekim prvim narednim ja očekujem da će do toga doći. A sa druge strane, i kako se onda dokazuje silovanje ako nije bilo fizičkog nasilja, grebanja... A pazite, vi imate... Koliko je to teško? Vi imate čitavu lepezu situacija u kojima vi imate izražen otpor, a on ne mora nužno da podrazumeva i nanetu povredu. Jer me razumete? E to je taj neki prazan prostor u kome ima često nerazumevanje u procesuiranju tih dela. Znači, ti možeš da pružaš otpor na različite načine. Pružanje otpora ne znači da tebi napadač mora da nanese neke povrede teške pa da ti kažeš e, to je jedini dokaz da je izvršeno silovanje. Gleda se, puno se filmovi gledaju i puno se silovanje doživljava stereotipno kao na filmu. Da neko nekog, što kaže, prvo isprebija pa onda... Ili tako. Znači, u stvarnosti do izvršenja tog krivičnog dela vrlo često dolazi na razne, rekao bih, i sofisticirane koji nisu obuhvaćeni našim načine, zakonom. Koje na sudu je da ima senzibilitet da te stvari prepozna i da razlikuje. Svakako da ima i lažnih prijava, mora se voditi računa i da se te lažne prijave preduprede, ali upravo zato što je to specifično krivično delo gde po pravilu nema svedoka. Zato je i ajde da kažem, ono složeno za dokazivanje. Ne možete ga onako prosto svesti. Kad imate neku tri očevica, nečijeg ponašanja, onda je mnogo lakše dokazivati taj slučaj. Kako ide vama? Pa, trajalo je ovo iznošenje odbrane izrazito dugo. Dokle se stiglo? Optuženi negira, da. Stiglo se da je optuženi Aleksić završio iznošenje svoje odbrane.
Negira da je počinio dela komu se stavljaju. Negira i u odbranu. Dakle, ja mislim da mu je odbrana 100 kucanih strana transkripta. Tako da koristi svoje pravo na iznošenje odbrane maksimalistički. Sud mu je to omogućio. Ali dobro, sad prelazimo na dokazni postupak. Sad će da usledi saslušanje žrtava i dalje izvođenje dokaza. Svakako da se postupak kreće sporo, ali... Nažalost, u pravosuđu u Srbiji stvari generalno funkcionišu sporo. Ne bi bilo legitimno ni s moje strane da tražim i insistiram da taj sad slučaj bude izuzetak koji mora da se presudi u roku 2 meseca. To nema... On je svedočenje oštećenih uporedio sa serijom Seks i grad. Kako je inače izgleda? To više govori o njemu. Mislim da taj način i te neke metafore koje koristi i poređenja da su vrlo neumesna, pred svega imajući u vidu ozbiljnost krivičnih dela koje mu stavljaju na teret, ali on pokušava kao dramaturg da stvori takav neki ambijent u sudnici i da relaksira težinu optužbe koje ga tereti. Računajući da to govori ne toliko zbog suda, jer sud ima spis, ima dokaze pred sobom, već više zbog medija koji u istoj toj sudnici sede, kako bi negde samo suđenje sa terena sudnice preneo na neki medijski teren, kako bi, ajde da kažem, sad... Tu je podeljena javnost od starta bila. Ja ne mogu da prosto verujem da on može da uživa sad simpatije, ali kako bi negde polarizovao javnost i relativizovao ono što mu se optužnicom stavlja na to. Kada će oštećene svedočiti pred sudom i da li će to biti otvoreno za javnost? To zavisi od suda. Da li će biti otvoreno? Sud može doneti odluku da u tom delu glavni pretres zatvori za javnost, što može imati svoje opravdanje. Od suda ili od oštećenih? Od suda. Ne može oštećeni da odlučuju o tome. Sud mora da proceni i donese odluku. Zbog delikatnosti situacije. Upravo zato. Sud treba da proceni i donese odluku da li je procesno opravdano da pretres u tom delu bude zatvoren. Vrlo često sud takvu odluku donosi, a da li će sad u ovom slučaju doneti, ne bih da prejudiciram odluku suda, ali očekujem to svedočenje negde u decembru bi moglo već da krene, pretpostavljam sa svedočenjem Milene Radulović, jer ona je tu prva oštećena. Dobro. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu i što smo joj razjasnili neke važne pitanja. Hvala na poziv. Hvala.